Dakle, Srbija-Portugal, ponovo sam ušao na vreme, ili bolje reći među prvima. Ovako je trenutna situacija na tribinama stadiona Rajko Mitić. Toliko za sada od mene, verujemo da će naši reprezentativci ostvariti povoljan rezultat. Nije se sve najbolje završilo na stadionu Rajko Mitić u okviru kvalifikacija za Evropsko prvenstvo u fudbalu 2020. godine između reprezentacija Srbije i Portugalije. Naime, naš tim je poražen rezultatom 4:2. Strelci za Srbiju bili su Nikola Milenković i Aleksandar Mitrović, dok su za Portugaliju precizni bili William Carvalho, Gonzalo Guedes, Cristiano Ronaldo i Bernardo Silva. U ovom, hajde da kažem, i simpatizerskom izveštaju koji je dakle naklonjen našoj selekciji Srbije, ali i novinarskom izveštaju, mogao bih još da spomenem da je ipak u goste došla selekcija koja je aktuelni šampion Evrope i osvajač Lige nacija, dakle nije došla bilo koja reprezentacija, i takođe bih mogao da kažem da je ovo debi Ljubiše Tumbakovića na klupi našeg tima. Dakle, Tumbaković je porazom započeo svoj nastup za nacionalni tim Srbije, međutim ne znači da će tako biti i u budućnosti. Čini se da je onaj poraz protiv Ukrajine ostavio traga na našu selekciju, mislim da taj poraz nije smeo da se dogodi. E sada vidjet ćemo kako će se dalje razvijati tok mečeva u našoj kvalifikacionoj grupi. Situacija je veoma teška, mi se dugi niz godina nismo kvalifikovali na prvenstvo starog kontinenta u fudbalu i nešto bi trebalo preduzeti po tom pitanju i konačno pomenuti.